A kažu što se tiče podne namaza, podne treba malo odgoditi, jer kažu podne, ljudi su u gafletu. Tako, podne. Naravno ako kajlule. Ako kajlule prije podne. Jer kajlula je kod islamskih učenjaka spavanje sredinom dana. Tako kažu islamski učenjaci. Kajlula je spavanje sredinom dana. Ja prije podne, ja posle podne. E sada, da li se kajluli prije podne ili posle podne, nama to nije toliko nebitno, ali mi možemo jedno i drugo, tako? Kad god glavu spustiš, možeš zaspat, jel tako? Nije problematično. Iako ima jedan dio učenjaka, kaže kajlula je prije podne. Kajluli se prije podne. A drugi kažu posle podne. Može se razumjeti iz argumenata jedno i drugo. Moglo bi se razumjeti jedno i drugo iz argumenata. Uglavnom, ima hadis. Kilu fe ine šeatine lata kilu. Spavajte kajlulu, kaže šeitane ne spavaju kajlulu. Ma hadis, šejh Albani ga ocenio je dobrim, ali veliki broj učenjaka je o ome hadisu prigovorio. Šejh Albani kad je govorio o ome hadisu u svojim vjerodostojnim serijima, kaže, napomena, kaže ome hadisu je učinjen zulum. Kaže, svi koji, kaže, spominju ovaj hadis, spominju ga da je kod Taberani je došao tim i tim putem, a ima, kaže, drugi puteva tog hadisa, nije jedan. Rahimahullahu ta'ala. Uglavnom, ako bi ovo bilo ovako, onda bi ova naredba ovdje vjerojatno bila za nešto što je pohvalno, a ne misli se stroga naredba, jer ne znam da je kod učinjaka rekao onaj ko ne spava kaj lulu, da je šta? Da je griješan, je li tako? Ili da je učinio širijetsku suprotnost.